Nikola, ko bi drugi nego ti, čestitam za ova dva gola. Mada kad su poveli, boga mi, bilo je onako malo neprijatno po vas i po nas navijače. Međutim, igrali se bolje tokom prvog poluvremena i ti tvoji golovi su samo krunisali tu igru. Čestitam uz napomenu da si ti vojno lice, da putuješ, da dolaziš na sve utakmice, što pokazuje tvoj karakter i želju da pomogneš klubu. Tako je, tako je. Što se tiče utakmice, ušli smo izuzetno odlučno i spremno u nju, sa željom da pobedimo danas i da pokažemo da je ovo domaći teren i da smo mi jedna dobra, mlada, uigrana ekipa koja voli da pobeđuje. Kao što ste rekli, sami golovi su nedostajali prvi 20-ak minuta, bilo je šansi, tako je, stvarali smo šanse, oni su iskoristili svoju jednu kontru. Dobra kombinacija bila. Svoju kontru su iskoristili, krunisali golom, međutim to je nas trglo da budemo još odlučniji, još agresivniji u napadu, što je rezultiralo sa dva brza pogotka, dve odlične akcije koje sam ja završio, doneo preokret ekipi i čekao drugo poluvreme da nadao sam se da ću postignem i taj treći, međutim, eto vidite, nisam imao sreće, povredio sam koleno, nadam se da nije neka ozbiljna povreda, iako sve kaže da jeste, ali momci su nastavili, evo dali su još jedan gol i nadam se da će dati još golova do kraja i da ćemo pobediti. Ma i neka ostane tako, važno je, tako je, tako, da se pobeđuje i da se ide ka sredini. Tako je, za ono drugo što ste rekli, tako je, ja radim na Batenici, dakle u Beogradu sam, putujem, na treninge ne mogu da stignem, ali putujem na svaku utakmicu koju mogu da stignem, kada mi obaveze oko posla to dozvoljavaju. Ovi ljudi u klubu i ovi momci ovde to znaju da cene, cenim i ja njih što me poštuju i što su rame uz rame sa mnom, iako bez treninga uklapam se u ekipu. Takođe, svi ovi momci angažovani su oko posla, svi rade, ali pored toga nalaze... To je amaterizam koji je svima vama problem. Tako je. Dodatne obaveze. Međutim, momci nalaze vremena, snalaze se, borimo se, družimo se. Pre svega jedno drugarstvo, to je ono što nas... Ljubav to drži. Tako je, ljubav prema fudbalu i drugarstvo, to nas gura napred.